neki posude, neki sastanak da završim. Čim završim sastanak, zove sve redom, zvat ću vas ja da se okupimo u mehančarskoj da tog načelnika riješim. Pa ja sam u mehaničarskoj. Budi dole, čekaj nas. Zovi onu dvojicu debelih. Aj. E, je li onaj Giovanni u našoj firmi? Pa mislim da jeste. A to trebam biti to vamo sa Robertom, ajde. Reci. Jel Giovanni u našoj firmi? Pa trebao bi biti. Ne znam jesi li još... ti tamo zaveo u papir. A nismo ga još zaveli u papire, ali nismo stigli još. Ali trebali bi ga sve nazvati. Ja sam ovim rekao da se okupi. Dole i da nas čekaju. Hajde idemo ovog sad, kad će doći. Ja sam ga zvao sad, kaži što prije će to riješiti. Ništa, čekamo da dođe. Ne znam gdje mi je auto da mi jebem. Wolfix. Ne, Wolfix. Molim. Yes? Evo u glavnoj garaži. Gore na vrhu. Aj, sad ću doći. Gdje je moj auto? Koji je auto? Pa moj, u Rusu. Ja nisam u Rusu vidio. Kako zadnji kaže sam ga vidio? Dolje je bio na farba i ja ga ostavio u garaži. Hajde doći po tebi u garaži da nešto tamo, ajde. Daj se slučaj, eto mi za sekundu. Kaže on da je dolje na farbanju ostao moj auto. Moguće da je dole ostao. Bio je gore parkiran, koga je prevezao da? Evo i da on, eno. Jel on? Da, da. Giovanni, Giovanni. Tamo mehaničarska otvorena. Nisam siguran. Sjed vam na suzaču. Sjed na suzaču, idemo dole, hajde da uzmemo to auto. Hajde sam dolje provjerit, ali mi auto dolje ostaje. Nema mi auta jebati. Pa sve jedno mi, hajde prati sam. Kaki auto je ovo jebot, koliko par? 95. Au, bok. Jel tako da je bolestan? A. Rane, znaš kako ide, znaš kako vuče, ali ovo je full tune. U meni treba, znaš kako meni treba limuzina. Znaš. Ne znam onda... Ja je džipa uzeo zbog brda i svega. Bolji ti je džip, vjeruj. Pa je, ali treba mi neka limuzina sa strane. Aj. Ovo ti je dva vrata. Ma da, da, ja to ne volim. Eno ga Donald. Pa evo ga, evo auto jebate, nisam ja je, a ne, a vezi, ajde. Ode kore na glavnu, dođi. Ajde. Ti rekao da ti? Aj nikom da dolazi na glavnu, znači samo ti. Ništa, dečki, mi imamo jedan sastanak za obavit, čim ga obavimo, idemo za načel. Ja ne spadam u taj razgovor, a? Aj, ulazi.
Načelnika da malo daftimo. Mhm. Hoćemo li imamo sastanak bitniji prije? Aha, gledaj, ko Schumacher. Halo, Schumacher. Da. Pa šta voziš ko Schumacher, bre? Nešto mi tiha ova igrica, jebe. Da ću ti ga razlupam. Odamo danas sa ovim rukama. Da ću ga razlupam, gledaj. Iš čuva, bre? Spremi to da načelnik ne vidi jebote, ima danas... Ma šta će načelnik, to načelnika je nabavio. Ljuti do malo pre me jurio, jedva sam pobegao. Ma jebo ga on, mene ne može ni vatat, ne vredim. Sekiraj se, sad mi imamo akciju poslije ovog, sad će on s nama. Jerry. Ko će s vama, s ja? Načelnik. Moramo papire one riješiti za firmu. Kako je papire za firmu? Pa nisi u firmu. Mećemo ili ne mećemo? Pa jesam, ali nemam pomaka o kakvim papirima se radi. A moraš papira popisat. Valja, popisat ćemo, nemam nikad. Gdje ste, jebem te? Gdje ste, mojom se, zvijete, imao sam neki tenčki problema. A, ništa. Zvao me sad ovaj komšija. Sam dok vidim da se javi, nije mi ništa rekao. Ako nama načelnik odjebane, mi smo jebani sva čupalice. A neće ba. Alo! Pa koliki si bak su zvaće? Nek dođe, koga jebe? Nek dođe, samo nek dođe. Hajde. Samo ovako, laga. Nemate puce kod se. Tu je, nemate puce. Moramo otići na market. A ne valja. Našli smo mi lokaciju. Kasne, a što? Nis trebao nikog da bota se ovaj ne bi usro. Pa jebote, nas dvojica bili jedno, nas četiri. Sakrijte se vas dvojica, neću sakrijte. Ajmo motorolu, ću se uđite u auto i sad se maknite. Ma nazad cijeli u auto, šta te briga, neću se. Jel, eto, mora i to. Mora i to, budi u garaždi i budi u auto nazad. Ugasi auto. Koje rade? PZZD. Šta je ovo jebote, po veličini smo i poslagali. Najmanji, srednji i najveći jebote. Još sam da je i on ofarbu u kojim... Ovo bi nam trebala biti baba. Boja za firmu jebote. Stanik biš tu. On. Da. Jest on. Da nismo rekli dvoje, a ne treći da bude tu. Iskiraj se nešto. Dobro. To su ovi nešto u policiji. Ne se kiraj. Dobro. Pak moramo čuvati jedan drugi. Da li ti ima ropu? Opa. Što se ovim radi? Opa bato. Ja nisam ovo nikad, šta se ovim radi? Vaš je da skontar. Provjerite da li vam valja. A ja vjerujem da hoće. Dobro. Pa ako želite posao, tu si.
ništa, mi ćemo morat dobro sjest svi zajedno i razmotrit ovo. Se tiče odluke, sve će informacije dobit od mene lično. Znam to hoće malo ovam sa strane. Provjeri odmah za svaki slučaj. Tu je. Rifet Guzman, imaš ovamo na plusu. Kad stavim uđeš u imenik. Ko puca? Nemam pojma. Ko puca? Sjedajte u autojma, mehančarska. Evo. Ptičica mi je šapnula na uho da su ona dvojica ušla u policiju. Koja dvojica? Mehančarska. Na kašti. Šta je bilo? Nemam pojma. Pa ste držali razgovor, šta je bilo? Pa da, on... On sad hoće da mi mijenjamo robu za robu. On bi to, da se uvežemo. Mnogo noći. A ne znam, meni to opet nije nešto. Meni to sumnjivo nešto. Nije meni to sumnjivo, nego meni to nije nešto. A? Giovanni. Giovanni! Giovanni! O jebem. Zove ga na mobitel, mojke mi, izašu, neće se nervira. Izašu. Aha. Raskomodite se kod ste kod kuće. Čujem vaša mišljenja i vaše stavove na ovo. Ja znam, ja sam ti rekao. Ti, Donald. Meni to... Ja, meni to nešto sumnjivo. A meni ne to ne igra neku ulogu roba za robu. Mister, šta je ovo? Čekam da ovo ispita. Šta radi ovaj ovdje? Ko bi dao? Šta će se davaj? Ne znam. A vidimo ako na ovaj. Hvala, ste normal! Ste normal! Jebim li vam pleme, sračajte tu uđe pa vas nisam odvojiti su i naši. Donalde! Donalde, dođi ovo vidi. Ne znam, Allah mi pošta ćeš oba dvojici. Hand up, izgleda će biti stari. Donalde! Donalde! Just Donalde. Gdje je Donald? Nampo. Vesta pored tebe, Rifet.
ti si pored moj kurac. Pa evo se pored tebe. Ajde ti malo otiđi u kancelariju, tamo popi kockicu vode i čašu šećera, rane moj, ne vidim te, ja niče. Ja isto. A evo ga. A, op, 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 op. Dobar, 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 vraćaj se. Alo, sad si okej. Okay. Evo me. Ej, ej. Jesi vidio ovo? Vidio se. Ovo je budale opet dovezli auto od onoga. Pičke nas isti, joj da ne propivali je put. Zašto? Znaš šta smo radili neku noć? Debeli su ba ušli u policiju ako nisu vidio je put. Šta su ušli u policiju? Ibro i onaj njekom puraz, Murs, Mirsa, šta je, koji je kurac? Ušli u policiju? Šta te otošli ovde? Ou. Šta je to? Sad mi načelnik kaže, pa novi rekruti je put. Da ne propivali pa ništa nisi javili. Prvi me kurac što nije javio da ne propjevo je put. Popadat ćemo svi redom. Sad na kraju mi nećemo otet načelnika, mi ćemo otet jednog od njih dvojice. Da ćemo otet načelnika i dva kamiona je put. Mm. A ovo ne sluti na dobro. Opa! Jujka, aj kakvu ideju imam jebote! Znaš kakvu ideju imam? Kako? Otuđimo jednog od njih dvojice ili otuđimo načelnika. Tražimo otkup. Šta mislite o toj ideji? Ma trebali smo mi jednog od njih dvojice pošto... Sad ispada da su nas izdali. Nisu nas izdali sve dok ne propivaju. Pa ne bi došli sa dva kola ovde. A zajebavali se, došli ovde, meni rekli sanitarna inspekcija. Znaš da su oni malo manje inteligentni. Ba. Tamo inspekcija je malo sumnjiva. Mm. Da tamo nije inspekcija za našu mafiju. Jer ja ne znam da li se oni zajedno drži ili šta radi. Ali moramo ja pratiti njihove pokrete. Ma ja ću sad... Sljedeći put kada vidim Ibra, imam da ga uz drvo zabijem i da krene da peva. Znate kako, ja ću vam dati ovaj... Mogu ja ovdje izvući. Sultane, imam nekog tesnih primjeraka. Otiđite, opucite se, ja ću uzeti svog jeleđija, pošto do sad nikad nije viđen. Razumiješ da je moj. Ni tablice ne prikazuju da je moj. Da se obučemo i da idemo izvite. Ako možemo šta odmah večeras da riješim. Ti imaš pištolj, ili tako? Ko? Ti. Imam. Imaš ti pištolj. Mi imam u bazi. Da ću ti ja pušku odavde. Imaj par metaka u slučaju da treba ne zapucat. No dobro. Ima li neko od vas da ga, ovaj, da kureber nema njegov, ima li tvoj broj donade? Ko? Načelnik. Ima. A imamo mi opciju da zovemo anonimno. Imaš. Pa imaš na mobitel ovdje. Da, ali načelnik ima i moj broj lično. Onda će. Evo opet su došli. Ne veze, nekaj. Dobro, dobro, imaš, ima tvoj broj lično. Da li ti sad možeš zvati anonimno ako on ima tvoj broj? Mogu ako ga uzeti. Pa možeš ako staviš servite. Anonimno. To mi je trebalo, odvam da dam pušku. Pa nemoj mu sad dok su ovi tu, sad će oni doći gore. Otišli, otišli, neće. Ma nisu otišli, vidio sam. Otišli su, malo koji su vidjeli. Ma evo je. Šta je? Trajem popravka. Ja jebo mater. Gdje su debeli? Če su ovi moji radnici? Evo ga Ibro, evo ga Ibro. Sad ću ga Ibro. Gdje je ovo Ibro? Neka. Ibro! Slušaj, bro, lice ne diraj ga, jebem ti da. Znaš. Ne može ga dirat on. Ne može ga dirat on u policije, normalno. Sad ću da ga mećem. Ma beži. U sve dozi. E, tamo sam ne trtio, gledaj ga. Ne igraj se. Gdje si sad? Ovo tu do auta. Zapalim jedno. Tamo je nije. Čujem preko motorole da im nađe onih jebe lepine.
a teško će on s njima na kraj. Pogotovo pred Ibre. Ima da ga jebe Ibru u moza. Boga mi. Reći. A, Roberto? Reci. Ali ovaj naš Ibro, ali ga nam je utero. Ma ja bi najviše njega odao. Na branu? Mhm. I njegi načelnik. A ovaj ne, samo, nek... samo jednog. Evo ga. Prifete. Kidnapuju me, kidnapuju me! Sjede! Zapuće neko, neko je zapuće. Pomaži, pomaži! Ulazi, ulazi, ulazi! Pa stani! Znači li ti jebe mi? Levo, levo, levo. Sad, jedan mater. Gdje su? Nemam pojma. Isključio sirene da ga ne čujemo. Tvi kidnapuju me! Gdje se? Tim. Prati nas. Sliče mi Motorola! Prati nas. Evo ga. Udari ga! Udari ga i BMW. On je vidi na GPS-u. Da, da. Samo prati njega. Mislim da je sad levo. Desno, tu, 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 tu. Smir se Rifat, zavezao sam ga, smir se Rifat, smir se, miran, miran, miran. Znate koga ste kidnapovali? Ja znam šta ovaj rad. Radite. Čera, sad ćete jebat usta. Pa ruke uvis. Pa nemojte Rifate. Ruke uvis. Stani ti debeli, debeli stani. Šta radi, šta radi? Aj, Bože. Aaaa, kiš. Šta je ovo? Halo, da ste normalni, spusti oružje, spusti oružje. Šta da ga spušim? Šta radi ovo? Spusti oružje. Debeli, šta radiš ti? Stani, stani. Ništa. Gdje onaj drugi? Ide, ono zlata, ne bih. Gdje je onaj drugi? Gdje je drugi? Drugi pobegu. Skini masku. Skini masku. Skini masku. Skini masku. Skini masku na te usta. Spremi pušku, skini masku. Pa daš ti cijelu manča skormajte. Dolje i ti će neko. Ja za dole, bez ideje. Ja sam dole. Gdje je debeli? Veliko tražim dole.
Utako nam debeli dok smo se okrenuli zbog terena. Dole čisto. Gore isto. Gdje su ostali? Nema pojma. Vrata ispred. Aj debeli, di ti je buramzer? Nešto, brze, ko će biti buramzer? Te je sad bilo... Jebaću ga usta kad ga nađem. Šta je bilo ovo? Ja nisam bio tu. Zato. Vidit ću. Bre, Imro, htio da kidnapuje Rifeta. Rifete. Šta neće digla? Šta neće da digne ruke kad mu kažem? Rifete! Evo ga. Sve što bi dvojica, 120 mjeseci na zatvora. Ne dira ga, dobro je, ne dira ga. Ništa je to šta će još biti. Šta su mi uradili ispred radnju? Ništa je još šta će to biti. Ne brin se, dobit će im zatvorite, kako nećete biti dobiti. Uvoj, krajper, dobit ćeš ti sveći račun da zatvor neće pomoći Arane. A i vi načelniće, to ste vi napravili. Nisam ništa ne. Šta nisi? Ko im je dao auto? Ko im je dao tejzere? Ko im je dao sve? Pa ja sam im dao za to. E pa ti si im dao, sad ćemo vidit. Ajmo u čeliju s tima, da znači. Nećemo u čeliju, pusti njega, mi imamo drugog posla. Pusti ga. Makni auto, vrati nazad u parker. Vrati gori kar tamo, iza. Te tvoje. Čije crveni, ajmo. Aj makni moje. Evo je. Makni moje auto. Idemo sa drobetnom. Roberto, ulazi u auto, ajde. Idemo kod Rifeta. Ko jebe ta auto? Čekaj Manchesku da zaključam, trebao sam Manchesku zaključati. Zaključam. Ajde. Znaš, vozi me na pale, preko ledinja. Ja vidim drugi, ovi sneđeri. Evo prije. Gdje si? Provamo na parkingu, izlazi. Policijska. Opet će im je garaža. Tu smo mi ispred. Pa ajde, ispred ulaze u PD. Eto. Ajmo Roberto da istravljamo dvojicu debelih. Ljudi, ti vadiš oružje jebote, vidio si da ga niko ni izvadio, ne znam što si izvadio pušku jebote. Na koje jebe pušku, ajde, pa šta će reći ko najbe? Ja sam kupio dozvolu za to. Ja mislim da on nije ni primijetio pušku. Ali ne treba se tako postupati. I ovdje. Idući put bez me palce uzeo ono, koga je me. Sjedaj me, hančarska. Eko ovo oni između sebe rješavaju. A ja sam nešto kako uglažen. Ajde, sad ću da otkužiš. Rifu? Aha. Joj, sad ćete vidjeti šta ću poraditi. Sad ću nas riješiti doživotno. Imam ja plan. Znaš kakav sam ja plan smislio? Da će ovog pidi po hapću. Znaš kakav sam ja plan smislio bez da je kostrata. Slušaj ovo sad. Da ga ja sad nazovem ovdje. Da dođe. Da mu kažem imaš dvije opcije da biraš. Ili
znači da te ganjam na sud i tebe i ove tvoje kolege, odnosno kompletan PD da ganjam zbog ovog sad što se desilo. Imam svjedoke, imam najjače advokate, ono pričica laganica. Ili ćeš dobiti opciju da ne diraš više mene i moje kolege, nikada ne zaustavljaš ova auta, imena prezimena ćeš dobiti. Znači da više nas nikad ne pogledaš apsolutno niđe. Da mislite da vam ta ultimatum stavi, morat će na nešto pristati. Da mislim da, da ćemo ovo drugo biti draže nego neke pare davati. Pa ja mislim da će ovo drugo biti bolje. Šta misli da mi njega, da mi njega... Sabrane malo, dole. Ne bi ja to. Ne bi sad za sebe. Prvo vidimo će li pristati na ovu odluku. Ako ne pristane, onda idemo na branu. Šta misli da mi njega kirbidujemo i da tražimo njega da pusti Ivru, da nam Ivru da... A koji će mi kurac? Ibrom, vidite li Ibro pjevo, Ibro je malo u glavi ošao. Ako je pjevo reći. Lagano, sad ću ja probat ovo riješiti. A čije je ono auto tamo? Koji? Koji bre? Ajmo se mi obući, idemo kirpidovat, naće li. Što da ga kidnapujemo? Mm. Mislim da trenutno nije u gradu. Pa doći. Aj. Ćemo sve koliko su ovi mjeseci dobili? Ne pojma ništa. Ćemo s mojim? Čekaj, čekaj da se vrati Rifat, pa ćemo vidjeti. Izvinite, momci, neki tečki problemi. Imam jednu malu novost. Ptičica mi je šaprula da načelnik možda neće večeras biti u gradu, ima neki problema s glavom opasni. Sranj. Ja svakako onaj, ubrzo moram ići, imam hitni let za Arizonu. Pa ne znam i koliko imamo posla, nismo ništa napravili, pare nemamo. Ako možete vi večeras nešto za sat, ako vam treba para, da recite da ću vam ja. Ne treba para. Trebali bi nešto početi raditi. Ako vam je onaj da... Onaj, da trebam onom ja, šta ćemo, ćemo sklopiti oko burju. Ja nemam pojma, ako ti misliš da je to pametno, slobodno, možemo stopiti, mislim nemamo šta puno izgubiti. A jedino, ako je njegova roba skuplja, more. Ali eto, mada mislim, mislim da je, nisam ovaj met, nisam dugo vidio. Nisam dugo vidio ovu stvar, jer ovo je malo jebenije za naći. Ovo nije dostupno ovom sirotinskom tržištu, ako me razumiješ. Jedna vrsta droge koja se koristi na veoma specijalan način. Ne znam, treba s njim vidjeti. Pa možemo probati jednu turu pa vidjeti ko ti će prodati. Ja da mu kažem da ćemo se javiti za par dana kad svi tu budemo. Recimo tako najbolje. Pa ćemo
Ajmo vidjeti. Sačka je asfalt. Da li bar neke pare da nakupimo pa. Nije u grad. Uj, jebi. Uj, jebe. Ne, jebe si. Ja vam ovdje se mora nas napustiti. Trebam na taj hitni listić, pa ćemo se opet za par dana. Ništa opušteno. Ako možete šta posla odraditi, bez mene odradite. Ako ne možete, čekajte me. Imate Giovanni, ako treba. Ti si u policajci izašli iz rada. Pa to vam je lagano da. Da što onaj kaj morate sad, gdje hoćete. Maja. Znate, Giovanni, recite mu da sam ja rekao u slučaju šta za auta da vam radi, da ništa ne naplaćuje to i to. Vidit ćemo i šta ćemo. Ćemo se za ostale detalje. Može, ajde. Mogu da nas date kveće. Ajde. Gdje ćemo? Pone kod vas, ako može tamo, nek se u tefteri. Na, kod vrata, da možete vrata zaključati ako znate na šta misli. Giovanni. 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 Rifete. Aj vrata ti zatvori. Zatvori mi odošli. Aj. Šta je s ovim vratima? Nećemo, Roberto. Znači, uglavnom da ostaviš auto ili da idemo u bazu odmah. Ajde u bazu. Ćemo ići zasadit nešto. Ajde. Šeti u bazu odmah. Ide tamo. Daj mi se. Prati me, ajde. Znam na pamet, ajde. Alo, gdje šta imamo, bre? Giovanni. Ti možeš sad? Ne, pojme, da im opet, da me ne jebe koji izuđuče.
5, 6, 7, 8. Ti imaš sad? Molim? Šta uzimaš sad? Ma ništa, gledam koliko ima ovi za preradu. 5, 10, 15, 20, 25. Ima još gotovi. Gotovih ima 5. 10, 5. 13 gotovi ima. I 20 i nešto ovi. I ovaj treba nam, ja mislim da je 100 po jednoj. Treba nam pun kurac. Koliko si uzo? Koliko si uzo? Ja sam uzo 100 sadnice i 100 onih praznih taksija i 100 vode. I 5 ovih praznih za vodu, što ti zalivamo. Yeah, Holmes, whatever. Yeah, Simon. Šta ne mogu? Ti vidio šta uradi. Gdje će da stadimo? Na pojma di oči. Ti je ono naše staro mjesto? Ne, ono je pre kod vode, ne možemo mi tamo doći. Ne, ne, ono pre, pre. To ti je isto? Ne znam, imam ja jednu lokaciju. Ajde do stvar vrata. Ha? Vrata vode. Zatvori. Moram gorivo ići negdje na svijet. Sad si izdo nas. Izdo si nas tim što si ošao policiju. Da možeš sam problema od nas imati. Niš drugo. Gdje ćeš bre? Ovdje 3 dolara gorivo, jebem.
to to dobro? Užas. Sada vidim gdje ćemo sadit. Al pije ovaj Urus jebo sebe. Kada je tunamo, oho, ima da leti. Možda ga više ne kontrolišiš. Ovo je moj tuna. Ovo moj nije. A na koji stage? Zadnji. Ogreba mi auto. Joj, jebet. Če ti što samo pravo, a? Da. Tu sam ispod. A čekaj, tu bi negdje trebali. Ne znam di. Ovdje je, da? Ja nisam odredio točnu lokaciju, ali tu negdje, da. Hajdemo dolje ovdje. I
Ne znam di bi to. A jebo ti ako čiste. Jes? Prizad. Sve viš da smo ušli gore tamo, onaj drugi autoput, gore prema Sandiju, na lijevom stranom, tamo ima ona šuma, možda negdje tamo ajde. U šumu. Ajde. A? Ajde, ako je bolje redu, tamo, brate, ajde. Morat ćemo sam ponovno toći gore. Ovaj trasi je BMG. Pozdrav, uživaj. Pozdrav, brate moj, čujemo se. Tebi? Šta je ovo gore? Vinograd. Those